Gradonačelnik Novog Pazara, dr. Meho Mahmutović, primio je danas urednicu dopisništva RTS-a u Novom Pazaru, Lidiju Destanović, dobitnicu nagrade Laza Kostić, Udruženja novinara Srbije. Ovo priznanje, prema rečima Mahmutovića, nije značajno samo lokalnom dopisništvu javnog servisa, već i čitavom gradu. Lidija Destanović je svojim profesionalnim radom dokazala da zaslužuje ovo prestižno priznanje Udruženja novinara Srbije, rekao je gradonačelnik Novog Pazara, dr. Meho Mahmutović. On je posebno istakao značaj nagrade koja, kako je kazao, dolazi od kolega i ljudi iz struke. Najznačajnija su priznanja za svakog, bez obzira na struku, kad dođe priznanje od kolega. To su najznačajnija priznanja i zaista mi je zadovoljstvo što poznajem Lidiju, što je znam dugi niz godina i što je ona dokazala da svojim profesionalnim radom zaslužuje kao novinar iz Novog Pazara da dobije jedno prestižno priznanje od strane novinara, Udruženja novinara Srbije za njen 20-godišnji doprinos izveštavanja iz Novog Pazara. Nama je uvek cilj da se izveštavanje iz Novog Pazara profesionalno radi i da se šalju poruke o Pazaru upravo onakve kakav Pazar jeste, tolerantan grad, grad u kome zajedno žive i Srbi i Bošnjaci, i mladi i stari, i različite sve religije se ovde susretali. Odavde je najteže slati dobar izveštaj, jer se vrlo često novinari utrkuju da daju neke negativne izveštaje iz Pazara. Priznanje koje je Lidija dobila je priznanje za novinare druge iz Novog Pazara, za njihovu struku, ali i za nas kao grad Novi Pazar. Zahvalivši gradonačelniku na prijemu i posvećivanju pažnje, kako je istakla, veoma značajnoj profesiji novinara, nagrađena novinarka Lidija Destanović izrazila je zadovoljstvo što je stručni žiri prepoznao i nagradio njeno nastojanje da kroz tople ljudske priče promoviše suživot dva većinska naroda na ovim prostorima. Svih ovih 20 godina ja sam se trudila da svoj grad, Novi Pazar, znači predstavim u što lepšem ili najlepšem svetlu i ove ljude koji ovde žive. Naravno, trudila sam se da posvetim pažnju, posebnu pažnju, takozvanim malim ljudima. Uvek sam nastojala da pokažem da je ovo naš grad, da svi ovde treba da delimo ovo parče neba i ovaj grad da čuvamo i da živimo u miru i dostojanstvu. Nagradu Laza Kostić dodeljuje Udruženje novinara Srbije u kategorijama vest i izveštaj, reportaže i fotografija. Osim Lidije Destanović, ovo prestižno priznanje uručeno je i našem novinaru Zoranu Maksimoviću 2007. godine, a 2009. i dopisniku Večernjih novosti iz Novog Pazara Miroljubu Ničiforoviću.